Pa u suštini to je vrlo dobro za Srbiju što dolazi, to je predsednik jedne velike zemlje, veoma je bitno za nas, velika je sila u pitanju, tako da sve najbolje i dobrodošao kod nas u Srbiju. To je jedna od zemalja koju podržava našu zemlju i mi treba s njima da budemo prijatelji, a ne s onima koji nam rade o glavi i koji žele da nas unište. Meni je izuzetno drago što dolazi, zato što eto, pokazali su se i da su naši prijatelji, tako da drago mi je što dolazi. Velika stvar za našu zemlju, malo je zemalja u kojoj mogu se pohvale da je imali u posti kineskog predsednika. Velika zemlja, tako da to je za Srbiju mnogo značaj.